Onda ima mamu, nema tatu. Aleksandra. Mislim da je to bila mama. Sada 3 maks. Nadam se. Šta? Ti si došla da odeš. To je to. Što? Šta ćeš pored nas? Šta ćeš pored nas? Znaš ti ko su pod nas? Što ih treba? Nacrtali su joj nožnice, vidi ništa. Pa ne mogu da se smije. Dobro dan svima. Ste dobro? Dobro. Ušem pogledu. Nek sad čekaj. Kada? Ćao, ajmo na brzaka da obavimo ovo. Aj sa ženom da te slikam, aj. Ajde, ženom poljubo. Tek se navesti. Ma... Da vidite koliko njemu treba. Evo, da se... može pogled u sredinu. Pogled ovde. 1, 2, 3. Vamo, vamo, na aparat. Ovde još malo. Divno, hvala vam. Hvala. Hvala. Recite kad može. Može. Ne treba ti sad bubica, nema muzike. Može. Može. Zdravo, lepo izgledate večeras. Da li si spremni za Lodi provod? Ja hvala na komplimentima, mi smo uvek spremni za kad je ovako lepo. Lepo ovo, tako da dosta naših kolega i ja se radimo. I da, i našu koleginicu sa svojeg staklučenja udamo konačno, to nam je jako milo. Da ćete možda i vi zapilati? Pa sigurno, ako se ukaže prilika... Nećemo se otimati za mikrofon, ali ako se ukaže prilika, zapevat ćemo. Koji savjet ste dali kada je brak u pitanju? Pa generalno, da bude ja ne volim istrajna. Da... da ima čarđu snagu i Stevanu, da imaju strpljenje i da su istrajni. Da li biste dodali nešto od kolega? Pa mislim da je to sasvim dovoljno. Nekako smo svedoci sve više razvoda na estradi, bukvalno svake nedelje po jedan. Kako vi opstajete, eto, posle toliko godina? Ko je recept za taj, da kažemo, dug i srećan brak? Pa sramota nas i mi da objavimo. Recepta nema. Pa rekli smo samo istrajnost, strpljenje i mislim da ovaj nekako... tolerancija. Glupo je da ljudima daju neki savjet i da nešto suviše pametuju, ali smatram da se prije svega treba ulaziti u brak iz ljubavi i da negdje, da ovaj, postoji tolerancija neka koja je neophodna i u prijateljstvu, u bilo kom odnosu da bi se moglo funkcionisati on na duže staze. Ali prevashodno ljudi trebaju da ulaze u odnos iz ljubavi, jer nekako danas je sve to poništeno i smatram da je nekako banalizovano zato što ljudi iz koristi ulaze i u prijateljstva, a dešava se često i brakom i onda... Eto kako treba, je vidite. Sad kad vidite ovo veselje, da li poželite reprizu vašeg venčanja, veselja i svega? Pa ne, iskreno ja poželim one neke zajedničke trenutke da ih je što više da smo sami na miru, Mislim, meni je taj dan, kad se sjetim tog dana, bio je jako naporan, jer sam došao iz Banja Luke, ovako, sa nastupom i... Bilo stresno. Kako da ne, jeste, ali generalno i dan pre i na taj dan radimo takav posao da smo
često okruženi ovim veseljima, nama je negdje više ono, nedostaviti neki, ajde kažem, svoj intimni trenuci, nego zajednički, neke obične stvari, eto kako to je neki ono, a veselja, ajde se drugi vesele, mi smo već svoje obavili. Saša, ove godine u septembru je bilo 15 godina kako ste se prvi put pojavili na sceni Granda i započela ta vaša sezona takmičenja. Tako je, zamislio na kog sam ostario. Po spisku koji stoji, očigledno je da ćete se večeras svi okupiti. Kada ste se poslednji put negde okupili iz dvoje sezone svi? Pa ja mislim kad smo radili negde top 12, bukvalno pre nego što smo se onako svi rastali kad je neko krenuo da radi, ali mislim da jako, jako, jako dugo. Tako da radujem se, još jedan razlog više. Ćao, ćao! Čekajte da vas malo samo snimimo ovako, okrenite se ka nama, da vas lepo vidimo. Jako ste lepi, pa je šteta da to ne zabeležimo. Pa Milice, zašto nepar? Šta je to? Gde je tvoj par? Da, ima Miroslava, ovo znači. Gde si još A, lepo, lepo. Milice, priželjkaš ti da se tebi ovo desi? Evo, oni su to već završili. Pa pitamo te, ajde, kad će? Ti ih samo onako kandidate na proveru i ako nisu prošli test, ti ih liperuješ. Šta ću? To mora da se što, rekao je Bosanac u jednoj emisiji, smo bili pre neki dan i rekao je prvo da se opipa puls pre nego što se stane pred matičanom. A šta to treba da ima, mislim? Šta to treba da prođe, da kažeš ide dalje, mislim? Eto. Šta je to? Pa, mislim, energija, poštovanje, razumevanje. Ti nekako uvek ti proslaviš te svoje partneri, onda oni postanu poznati u javnosti zarad tebe. Nikad nešto sad ne znam šta kom za šta. Kako sad ti to gledaš na to? Mislim, pa učinila sam dobro delo. To je do vas. Ali učinila sam dobro delo. Jel ti se oduže nekako? Ali ti to se je zahvala? Do vas. I to stavljate u prvi plan. Jel tako? Pa je. Pa dobro, da, ali pa ti si zvezda i to je neminovno. Da on je pored tebe postane slavan pa tog momenta. Pa da. I posle zaboravljen, ali dobro. Što ga nisi sakrila? Pa, ja sam htjela, nego od vas nisam ustala. A se kaže što si nekdo objavljivala partnera u javnosti? Na društvenim mrežama? Da. Da, ali da ja sam javna ličnost i što da mislim. Da prosto... Kako sada, šta je sada u ljubavi? Kako sada stojiš u ljubavi? Što se tiče ljubavi, danas sam došla da slavim Ljubav. Ljubav Aleksandra Vučića i njenog dragog. Tako da, evo, tu smo i slavimo ljubav. Ti dugo poznaješ, imala je ona uspone i padove u ljubavi? Ja sam, pa više od 20 godina, Da, i evo, konačno, evo, doživjela je pravo ljubav. Šta si joj poželjala? Da, i meni je predrago. Predrago mi je, pa ne mogu da ti kažem. Dobro. Tek ću danas da je poželim. Da. Mi tu nedavno smo... Ona je jedna, izvini, molim. Ona je jedna predivna devojka koja je prelepo peva. Muža je, ne znam, danas ću da ga upoznam. Ne bude li bio dobar, imaće posla sa mnom. Inače, to je razlika u godinama, 10. Šta misliš o tome, između njih? On ima 25, ona 35. 10 godina razlika. Da. Šta misliš o tome? Kako gledaš kada su... To je slatko. Znači, piletira. Zašto si šokirana? Nisam šokirana, nisam znala. Da. Nisam znala, isto kod za Tanju što nisam znala. Pa kad sam pitala Muki, je li koliko si ti godiš, to kaže 96. A ljubav ne poznaje granice, mislim. Kako kaže Željko Sabačić, zar ne znaš da prava ljubav godine ne broji? E viš, on je ovaj moj drugi, on bi bili dobar partner. Pa da, savršen. Se čuš sa Tanjom, evo to još da te pitamo, sprema koncert. Sprema svadbu. Da. Si pozvana na svadbu? Ljudi bre, ništa ne znam, šta je? Kako? Kakva svadba? Svadba, evo, u 10 Tanje Savić. Ja vidim svadbu posle Arene. Tako je. Stvarno? Da. Čak mi se stvarno ne baveš tene ili... Majke mi! Ne znam, stvarno ne znam, ali lepo. Da vidiš, svi se udaju, svi se žene sam. Dobro, Mico, mi te puštamo onda unutra, da. Mico, ja moram da te pitam za tvoju promenu, o kojoj smo svi pisali juče. Dobro, prođe se nam... Pa to je iznenađenje. Devojke, nemojte da nam odete, sačekajte nas. Samo da slikamo. Ajde.
To je iznenađenje, projekat. Tako lepo vidi ovu Jelena. Gabrielu. Možete vam. Wow. Kakve lutke. Wow. Prelepo. Hvala. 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 Mico. Mačka Mico. Pa zovi devojke, stojite tu, zovite ih. Tu sam. Tu sam. Prošli put kad smo trebali zajedno da vas radimo, ispoje haos. Bolje odvojeno. Pa jeste, pa bolje odvojeno. Bolje odvojeno, da. Gabriela, evo vidimo te, došla si, skockala si se, došla si na veselje. Evo, šta si poželela mladencima? Ili poznaješ? Mislim, poznaješ oboje. Da, poznajem ih naravno. Sa Aleksandrom sam naravno bliža. To nam je nekako prirodno i normalno. Dosta smo dugo u poslu zajedno. Pa šta mogu da im poželim? Osim da budu srećni do kraja života, da im poželim puno sreće, ljubavi, puno dečice i eto, da se drže zajedno, naravno. I evo sad kad vidiš ovako ovu ceremoniju, sve prelepo, da li ti priželjkuješ da se to tebi desi u skorijoj budućnosti? Priželjkujem, pa slagala bih kada bih rekla da ne bih volala da mi se desi ljubav i da se zaljubim u nekog i da uživam u toj ljubavi i zajedničkom životu. Ja volim to, samo što nemam neke sreće. Sad kada da mi pitaš, verovatno sam nedostupna, ali bih volala da mi se desi. Da li je problem u meni ili u njima, mislim da je problem i u ženama i u muškarcima. Generalno niko ne želi da gradi odnos, da se posveti do nekog maksimuma. Svako gleda svoja posla i to je da nikad gore nije. Šta su prvi muškarci u poslu da bi... Mene, lično. Samo da bude dobar čovek, da bude veran, lojalan, da imamo zajedničke ciljeve, jer u suštini svaki odnos se i raspada zato što nemate zajedničke ciljeve. Tako je bar bilo kod mene. Tvoja koleginica Kaja se udala u crnoj venčanici. Šta misliš o tome? Da li je to maler ili... Kako mišljenje imaš o tome? Pa šta znam, nisam o tome razmišljala. Nisam znala da se udala u crnoj venčanici. U crnoj venčanici, da. Crni veo, crna venčanica. Zanimljivo je. Pa ne bih, ja bih ipak volela belu venčanicu, mada ja nikada nisam imala želju da pravim svadbu i to sam više puta i pomenula. Ali eto, ako bude neki pravi koji je pravi srpski vitez pa želi srpsku veliku svadbu, onda ću morati što ću. Ja ću morati. Može li? Evo, Jeco, sve pitamo na početku, šta si poželjela mladencima? Evo i tebe odmah da pitamo. A šta poželite osim na prvo mesto puno ljubavi, puno razumevanja, što više dečice i naravno poštovanje. Samo poštovanje. I puno razgovora. Da li spremna za večerašnji provod? Ja uvek. Ja sam uvek spremna, pogotovo kad su u pitanju meni dragi ljudi. Ja i Aleksandra smo drugarice od prvog dana takmičenja Zvezda Granda. Tako da, stvarno smo, što se kaže, na keca se odmah spoznale dve srodne duše i toliko je volim i baš se onako istinski radim što je našla svoju ljubav. Kako ti reagovala kada si sad videla? Ma, nas dve smo imale puno razgovora pre toga, čekajući pravog. Tako da, stvarno, baš se stvarno radim. Baš iz srca dolazim na ovoj sceni. Da si istinski podrež osam se na to za 10 godina? Razlika. Naravno da. Ljudi, ako je to njen izbor, ako ona srećna, apsolutno nije bitno što da ćemo moći. Djeco, svedoci smo, evo, kažemo, mnogo razvoda se desilo. Ti negde uspevaš da sakriš svog partnera od očiju javnosti. Da li misliš da je to recept zapravo što tvoj brak toliko opšte? Ne, ja ga ne krijem, samo on ne želi da se eksponira, zato što on nije deo javnog života.
inače tamo posla da ga ja krijem, ne, mi se pojavljamo na raznim mestima koje nisu propraćene, naravno, medijski. Ali dobro, nisi želela da ga mi slikamo. Tako, mislim da je to jedan od uspeha za uspešan brak, nas koji se bavimo estradom, jer onog trenutka kada krene da se piše o vašem suprugu, onda to dobija neku drugu dimenziju, onda to krenu da se mešaju ljudi koji najmanje imaju prava da se mešaju u vaš život, i mislim da je ispravna odluka to bila. Venčanje tvojih prijatelja i kolega, što ne dođeš zajedno sa njim i zajedno uživati? On je uvek tu, samo što on nije tu da da intervjue. Aha, okej. Okay. Da. Ja mislim da je jako lako, zato što ne može niko da me ubedi u suprotno, da ukoliko mi sami ne dajemo dovoljnu dozu svega toga što se emituje, onda ni vi nećete pisati. Tako da one priče, napravio sam veselje, nisam zvao novinare, došli su svi, to kod mene ne pije vodu. Ja sam pravila sinu rođendan sa 300 ljudi, stvarno niko od vas nije bio pozvan, niste ni znali, dok nisam okačila na Instagram, tako da nema potrebe da se krije, ili želite da to javno promovišete ili ne želite. E, negde reći mi društveno mreže sa Maksom Zoveštrecom, tako da je privatni život. Tako da ja to doziram koliko želim i mislim da stvarno to istrovno radim. A imaš neki novi projekat? Pa da, konačno je vreme da snimam ja neke nove pesme. Od novembra meseca snimat ću spotove o kojima toliko dugo pričam, pesmice su spremne, tako da baš jedno čekam. Hvala ti puno! Ćao! Ćao, ćao! E, aj samo odvojeno, tebe samo i njih dvoje, same. Pa, Dragici, baš bilo lepo. U trojici, a ti je otera. Pa, moram da je oteram, ne, oni su para, ona je sama došla. Ja sam njihova žena. Opa, onda izvini, Ljubo, molim te. Ljubo, izvini. Ajde, Dragice, pridruži se ti lepo. Hoćeš ti solo? Da, solo da je slikamo. I kakav outfit ima čoveče. E, šta, znači strast pršti iz nje. Čekaj, batere je vidim. Ovde malo. Hvala. Hvala vam. Kolege, možemo? Ovo nije čekaj. Samo ne misli pomirati. Dragica će danas opet da hvata Peterman. Da. Što ću ovdje? 300 ti Peter Maja, 300 prvi će biti danas. Dobro, dogodim da ću to. Uhvatila si 300 Peter Maja. Da li ćeš večeras uhvatiti Peter Maja, jel se spremno? Ja ću da pomognem da stigne prva. Ja da se da neću. Dobar dan, omladino. Kako ste, omladino? Ikad bolje. To je bitno. Što i vama želim. Hvala. Zvolite, omladino. Naravno, kao i uvijek, za provod uvijek. Da se vole da su bebi sreći, što sad imaju bebu, jer je to stvarno... Tako je. Bilo je nekih spekulacija... Bilo je nekih spekulacija da ponesemo i peglu, dasku za peglu i organ i tako to da napravimo. Ali su se svi to kasno setili sinoć. Tako da ipak će dobiti samo kovrat ovaj put. Pa nek sami kupe peglu. Da, nek sami kupe peglu. Ovaj put, kao da će biti u naredni. Pa dobro, mi ćemo nešto za... Za godišnjicu. Da, da, da. Kakav predstavet, bile ti da se predstavljati. Blago njoj. Kakav savjet, bile ti ništa, evo, sve si čula, ja nemam više šta da dodam, ona je dala već odgovor, ja nemam više šta da kažem. E, tu temu preskačem i neću da pričam o tome, već sam pričao, tako da, ako imamo nešto o vezi Kursić, danas da pričamo. Sigurno da. Aleksandra to zaslužuje, dobar je drug i dobar kolega i privatno smo jako dobri i sarađivali smo više puta i tako da zato sam i došao. Da li ste ti poseban savjet dali, s obzirom na to da ste uložili 200 puta sa mlađim? Znaš šta, nek bude kako zaslužuju, a zaslužuju da im bude mnogo lepo, nek budu srećni. Hvala.
donesete ljubav prema da pobedimo ovaj uđama? Moje. Da li radite nekim novim projektima, što pokaš možda? Biće vrlo brzo. Možda i album ceo ovaj. Ovih singlova što sam radio do sad, pa da zaokružim ovo. Biće još nešto novo i da zaokružimo jedan dobar album. Ali ne vezujem se nešto za vreme, ali vrlo skoro. A neki duet? Aha, izvini. Verovatno. Sa kim, kako, šta? Možete malo da nam otvijete ženski duet ili... A, muški duet. Inače, vaša predivna supruga je uvek sa vama. Da li je teško zamisliti neki događaj da ona ne krene sa vama, koncert, veselje i slično? Pa, mi smo, meni porodica živi u Austriji i onda silom prilika i nije često sa mnom na ovim proslavom i tako dalje, pa onda kad dođe ovde, onda me pita, a moram li ja da idem? E, moraš. sad moraš. Kad si tu, moraš. A pa lepo, lepo, super. Lepo si... Sajno, samo za krenem reći dugogodišnjeg, pa uzmišljati. Rekao malo pre. Ljubav, razumevanje, kompromis. Hvala vam. Hvala puno, lep provod. Hvala. Hvala. Te Milano na slikama. Da. Lepa. Je. Gde tebe da zgazi, vidi kakva si, bre. Da me ne pogazi auto. Svi. Hvala. Hvala vam. Uživaj. Nenade! Samo sekund, molim. Malo da vas islikamo. Ostanite tako. Wow. Kome bode? Nemojte me samo bositi, molim vas. A nisam golicu. Brane! Ide s futbalerom negde, Zlatička, vidi. Opa. Gde će ona, ne futbaler. Opala. Milica Security. A, hoćemo samo... Samo vi, gospodine, recite, dobroveče. E, lepo što ste izložili ruku, to je jako džent. Što volite? Hvala puno. Hvala. Si prvo ti? Ti, ajde, ti si. Ja sam presrećna, pre svega što nam je porodica tu, naši najdraži kolege. Udala sam se za čoveka koga najviše na svetu volim i mnogo sam srećna zbog toga. Iskreno, danas ne, ima, koliko je imala. Ima. Ja sam htjela da pitam kako je danas protekao da se osjećala. Iskreno vam kažem, žene, pripremite se. Kogod se nije ovde udao, pripremite se. Bukvalno je bilo ovako, nisam spavala danima, ali danas nije toliko. Samo malo nervoza da sve bude kako treba, da svi budu ispoštovani vi i naši gosti, tako da, samo zbog toga. Možemo da vidimo kurme? Naravno. Nas dvoje. Zajedno. Pošto je ovo kao malo je drugačije, mi volimo seriju Vikinzi i onda smo izabrali tako nešto u tom mjestu. Da ste se brzo dogovorili. Odmah, da. Da ti rekao, nema me da vidim večanima. Da sam najlepša. Da stvarno jesu. Pa jesu. Hvala. Da li ste više mene da su sad ovde moderna ili kratka? Pa iskreno, ispoštovali smo što možemo da stignemo, jer bi morali da ustanemo 5 ujutru, bukvalno. Ali kupovanje mlade je meni bilo najbitnije, nekako naravno. Mix tradicionalno je moderno. Da. To je možda najbolje. Da. Ali
Aleksandra, da li ti se više ne čini da si samozadovoljila i da li te nova budućnost? Iskreno ti kažem, sad je došao kompozitor i tekstopisac pesme i rekao je više ti se ne čini, sad si se zaljubila, tako da je to to. Kako ste znali da je to? Šta je nekada studija? Hoćeš? Odmah. Ja sam isto. Znam. Jednostavno, kažu, meni je sestra rekla, znaćeš, kad najde pravi, znaćeš. I tako je bilo, stvarno. Ja sam znala od trećeg dana da je on taj, samo što nisam smela da mu kažem, jer bih pomislila da sam luda. Bukvalno mi rekao, joj, majko, beži mi od ovega. Uzela sam. Što će Goga da kada, što više nije jedina pevačica koja se preziva Sekulić? Goga je trebala da nam bude u gostima, međutim, sprečena je, ali ja mislim da se ona slaže čim je trebala da dođe u goste, tako da podržava sve. Hoćeš ostaviti kao umetničko, da tako Aleksandra Bursač mora, pošto je to, eto, počela sam, pečat, tako je pečat moj. I reču medijima da moraš neku operaciju, pa se desilo, ti sam sve ok, a to postavljeno? Posle venčanja je ostavljeno u novembru, ulazim, bubreg je u pitanju, to vučem već 10 godina. Aha. 10 godina to vučem, tako da morat ću da operišem, da bi bila kako treba, da ne bih trpeo taj bubreg. Tako da... Već ste na medeni mesec, jer ste već... Nismo odlučili. Ne znamo, de, svi nam daju neke predloge, tako da vidjet ćemo šta nam bude ono zapalo. Možda Maldivi, možda tako neko opušteno mesto gde možemo god, da očimo. Nebitno. Da smo nas dvoje. Mi smo pisali o tvojoj trudnoći. Dobro. Pa da te pitamo, je li imate nešto u planu, jel planirate? Je, pisali ste zato što sam ja jedno vreme nonstop na Simcima jela. Ali stvarno mi je bio taj neki period i izgledala sam stvarno kao da sam trudna. Tako da ne zameram, ali naravno da je u planu. Čim bude kako treba operacija kad prođe, pošto je oporavak dug, onda radimo na tome. Svetlo od Rade Sarić i Veži me za sebe ustama. To će biti kao miks. Je li možda sad da se nabavate do toma kada započnete i zajednički nastup? Ne. Svako svoje radi, to je mislim najbolje. Najlepše je tako. Kad se pogodi zajednički nastup, nema problema, ali mislim da je okej, ona je započela solo svoju karijeru, ja svoju. Mi smo privatno zajedno, ne poslom. Da. Kažu li priču da se marketing špitlo, testo, promocije, dveta, znaš ili se da, jesu, da. Jel te to, kažu li si posto znala? Ne, zato što mi smo znali istinu jer smo mi pre toga bili već dugo zajedno i krili smo to baš iz razloga što nemamo potrebe uopšte da pokazujemo to javnosti. Nama je bilo bitno da se mi volimo i da smo se mi našli, pogotovo meni, koja sam eto i starija i koja je prošla neke stvari koje nisu baš lepe, a naišla mi je najlepša stvar u životu i on koji me podržao i eto. Da, mnogi se čukirali zbog te razlike u godinama, ali ono to ništa ne. Ne. Jesu to vidi? Ne, jesu pa vidi. Neki su malo premirice, to dobro su šukirala kao da su godi razlika. Da, ona nije znala, pa da. Pa iskreno da kažem, to se ne vidi ni fizički, a ni psihički, on je jako zreo i to je meni bilo, pa da kažem i presudno, pored naravno fizičkog izgleda, bitno je šta u glavi ima, zato što on, ba stvarno, on je jako, jako podržava sve što radim i nekako uz mene u svakom mogućem smislu, da li zdravstveno, da li posao, da, to je najbitnije jednoj ženi. Milica je rekla, znači uhvatila piletinu, to je bio njegov komentar. Pa Milica, ko Milica, obožavam. Piletina se zaprsele.